I dobrodošli još jednu epizodu kod Cyber Clash. Danas ćemo snimati Lyric Prank. Danas ćemo snimati Lyric Prank na mom drugu Lazaru Bešić. Ajde da počnemo. Ajde sad čekamo da nam on odgovori. Mi ćemo za to vrijeme da idemo na internet. Ajde idemo na internet ovako. I kliknemo muška. Kažete. Jaj. Ovako fotokopirali smo. Kako me nazvira? Kopiraj i ajde. Idemo da mu pošljemo prvi stih. Ajmo drugi tekst, drugi deo. Paste. Ja, idemo što će sada odgovori. Opet je sinovo. I ovako odgovaram. Ajde, odgovori, brate, odgovaraš 3 godine. Ajde. Da isfotokopiramo na taj deo. Kopiraj. Ajde. Tragovi po telu, sve neka rebuća. Sexy lady, I tried to crazy. I said bravo for you baby. Idemo što će sad odgovorim. Hajde bre, malo brže to. Kurva, kopiramo. Kopiraj. Sad ćemo možda nazad pošalje blok. Kao isto u svakom videu. Kad sam gledao na YouTube, to sam vidio pre nekih 2-3 dana. Ulazim ja vidim Lyric Prank. Ja rekao, what the fuck, šta je ovo? Tako. Ako vam se svidio, možemo u sljedećoj epizodi. Ovako. Ajde vidimo što će sada se desi. Da li će uopšte i da sinuje. Evo ga sinuo i piše. Sad ćemo da vidimo. Ajde bre, malo brže to. Ajde.
Evo ga. I ovo ste posle ovog još jedan i napisat ćemo da je lirik prank, da ne pomislite da sam stvarno peder. Ajde bre, malo brže odgovori. Sad je ubagovalo. Ko me nervira sada. Gledajte, sad mi je nestao. Sad se povisat ću. Da napišem ovdje puno. Ovo. I to je to bilo za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!